Osnovne škole, odnosno školskog odbora osnovne škole Mlada pokolenja u Kovačici, rekao sam na prethodnoj sednici da ću da uvrstim u dnevni red za ovu sednicu. Međutim, kao i uvek, isto tako prethodnog puta ste lagali i pričali ste kako je zapisnik dostavljen školi. Nije dostavljen školi, dostavljen je juče. Molim kameru da približi, da se vidi kada je dostavljen zapisnik od strane Saveta roditelja osnovne škole Mlada pokolenja. Dostavljen je juče u 14. oktobra u 9 časova i 22 minute. Tako da nije moglo biti danas uvršten, pošto osnovna škola u Kovačici nije mogla ranije da nam dostavi predlog. Naravno da ste to radili da bi lagali građane kao i uvek, ali ovdje je dokaz. Juče je zapisničar poslao zapisnik sa sednice, na osnovu potpisan zapisnik sa sednice Saveta, na osnovu kojeg će osnovna škola u Kovačici dostaviti Skupštini predlog koji ćemo uvrstiti za sledeću tačku. Izvolite, gospođo Lukić. Ja ne znam do kada će ovaj školski odbor biti tema. Dok god budete lagali. Mi lažemo, a vi sve govorite istinu i pre svega ispunjavate svoje obećanje. Evo ga, tu je. A saznala sam sasvim slučajno neposredno pred ovu sednicu da ste me javno isprozivali na nekim mrežama vašim. Samo odgovor na vas. Da. Sada da se osvrnem samo na to što ste napisali. Znači, odbornica opozicije me je javno i vrlo lako optužila da se služim neistinom kada sam rekao da će na dnevni red sledeće sednice Skupštine. Da li ste rekli da ćete uvrstiti? Jes. Za 2 nedelje na prvoj sledećoj sednici. Sekretaru je rekao, zaštitniče građana. Da li je rekao na prethodnoj sednici da će da uvrsti? Jesam. Jeste uvrstili? Nisam, zato što nisam dobio od škole predlog, a škola nije dobila od vas. A vi ste lagali da ste pričali da je zapisnik dostavljen, još je gospodin Balogi rekao koliko dana treba da putuje od osnovne škole do ovde, a zapisnik nije bio dostavljen. Imate mail, imate komunikaciju sa školom nekom. Ja sam zvao gospođu direktorku. A zvali ste i šta je rekla? Zvao sam i tražio sam i rekla mi da nije dobila zapisnik. A znači roditelji su sad opet krivi, ponovo dolazimo do roditelja jer je sekretar je vaš, blokader i svi ostali. Sekretar? Ne, zapisničar, izvinite. Zapisničar, blokader, opa. Zapisničar sa sednice. Dobro, uglavnom ja vam sada prenosim odgovor roditelja koji su mene angažovali. Nije to odgovor roditelja, to je vaš odgovor koji vi sastavljate, tako da ne zanima me. Apsolutno ne. Dakle, vi ste obećali da će na prvoj sledećoj sednici Skupštine, to možemo da vidimo gde god hoćete, obećali da će se ovo naći na dnevnom redu, da će biti imenovani predstavnici iz reda roditelja u školi Mlada pokolenja. Odgovor na vaše pitanje. Dakle, ZOSOV, Zakon o srednjem i osnovnom obrazovanju, član 57 kaže, Savet donosi odluku i imenuje 3 člana. Zapisnik nije uslov. Zakon ne prepisuje zapisnika uslov za verifikaciju. Pustite me da završim, da me prekidate. Zakon ne propisuje zapisnik kao uslov za verifikaciju. Ako ste smatrali da je potreban, pitaju vas roditelji, zašto niste tražili dopunu? Znači, mi smo krivi što nismo tražili. Vi ste dobili, sad sinoć škola nije ni obavestila zapisničara da treba. Ima tu mnogo stvari koje vi radite da ne biste došli do onoga što vas može lično da ugrozi ili vaše funkcionere. Ili vaše predstavnike koji kompromituju roditelje da ne bi slučajno ušli u taj školski odbor jer možda to njima će smetati, a ti isti ljudi debelo profitiraju od te škole, koristeći salu za svoje neke sportske aktivnosti, ne plaćaju prostor za razliku od ostalih, dobijaju ogromna sredstva od naše opštine za svoje aktivnosti, a da li imaju i takve rezultate koji to pokrivaju i opravdavaju, to je posebno pitanje. Sad ću da vam odgovorim kako može uprava škole